sneg napravio probleme u Srbiji i vanredno u nekoliko opština. Zbog najavljenih novih padavina za zimsko održavanje spremna su i čačanska komunalna preduzeća. Grad Čačak je raspisao javni poziv za mere energetske sanacije koje je otvoren do utroška sredstava, najkasnije do 31. decembra ove godine. U Užicu obeležene jubilarne godine od osnivanja i početka rada tri dečija vrtića. Svečanom akademijom preškolska ustanova Moje detinjstvo u Čačku obeležila dan ustanove. Centar za socijalni rad u Čačku je jedan od centara u Srbiji koji će sprovoditi kampanje za hraniteljstvo u Čačku. U svečanoj sali Gradske kuće u Užicu priređen je koncert trija Praskozorije veče domaće filmske muzike. U većem delu Srbije sutra oblačno sa kišom i vetrovito, najviša temperatura do 11 stepeni.